U okviru nacionalne strategije za mlade, projekat sprovodi Centar za unapređenje preduzetništva mladih, a finansira ga Ministarstvo omladine i sporta. Projektom je predviđeno da se održi određeni broj jednodnevnih seminara po gradovima po Srbiji, gde je nezaposlenost mladih viša, a poljoprivredni potencijal je dosta veliki. I na ovim jednodnevnim seminarima bi mladi trebalo da čuju na koji način mogu sami da započnu neko svoje poljoprivredno gazdinstvo ili biznis u svrhu ruralnog razvoja, a za one koji već imaju i učestvuju u tome zajedno sa svojim porodicama, mogu da čuju nešto i o inovacijama i o tehnologijama.